Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i sada ćemo obraditi iskaz Miloša Marjanovića, brata Zorana Marjanovića, koji je on dao na sudu povodom slučaja Jelene Marjanović. Šta je on tačno rekao, sada ćemo pročitati. Zoranov brat dao je izjavu koja se ne poklapa sa Janinom. Ko je bio u autu sa devojčicom? Ko na nasipu? Na nastavljenom suđenju Zoranu Marjanoviću svedočio je i brat optuženog, Miloš Marjanović, čija se izjava nije poklopila sa izjavom Zoranove i Jelenine ćerke Jane, a čiji su transkripti sa saslušanja od 21. juna 2018. godine danas predstavljeni javnosti. Miloš je rekao da su devojčicu kući vratili otac i deda, a da je on ostao na nasipu sa policijom koja je pretraživala teren. U izjavi devojčice stoji da ju je kući upravo vratio stric sa dedom. Nakon što je pročitan transkript, Zoranov sin iz prvog braka Uroš odbio je da svedoči. A onda je došao red na brata Miloša, koji je svedoči naš reporter u dahu ispričao šta se desilo kobnog 2. aprila 2016. godine. I ja i moja žena, tada devojka Milica, ustali smo ujutru oko 9 sati. Spremili smo se i krenuli u Zemun u restoran. Njoj je tog dana radno vreme počinjalo u 12, ali je zvala šefa da pomeri i dođe u 14 časova. Kada sam je odvezao u Zemun, vratio sam se kući, pustio film i zaspao. U tom trenutku kada sam ušao u kuću, sreo sam i Jelenu, Zorana i Janu. I oni su se spremali da idu negde. U jednom momentu me je probudio otac kako bi uzeo ključeve od mog automobila, da ode do prodavnice. Nešto kasnije zatim me je pozvao Zoran i rekao da su otišli na trčanje. Da se Jelena nije vratila i da dođem na nasip da mu pomognem. Trebalo je da ih odvezem do rampe u Crvenki, jer su oni već nasipom bili otišli do rampe Smetlište. Rekao sam mu da mi je otac uzeo auto i da ću doći čim se on vrati. Zoran me je opet zvao u jednom trenutku, vidno uspaničen, i rekao mi da dođem. Čim je došao otac, krenuli smo do Smetlišta. Ja sam vozio. Našli smo Janu i Zorana, koji je pričao na telefon. Svi smo ušli u kola i vozili se nasipom. Gledali ka Dunavu, da nije pala, da joj nije pozlilo. Više puta smo prošli nasipom. U jednom trenutku na nasipu se pojavio naš kućni prijatelj Boris Pucić i on se uključio u potragu. Zoran je sve vreme bio na telefonu i pokušavao da prijavi njen nestanak. Pošto mu nije polazilo za rukom, Boris Pucić pozvao svog kolegu iz policije, pa su mu rekli da mora u 29. novembar da prijavi. Rekao je Miloš. Miloš je, prenosi novinarka portala Telegraf RS, detalje sa saslušanja tada izjavio da je on ostao na nasipu, a da su Janu kući vratili otac i deda. U međuvremenu je pao mrak. Tada je došla i Jelenina majka, Zorica pokojna, koja je rekla da se ona čula sa Jelenom i da je ćerka rekla da će doći kad se vrati sa trčanja, samo da postavi Zoranu i Jani ručak. Sišao sam sa Zoricom zajedno do dunavske strane nasipa i tu smo malo tražili Jelenu. Međutim, Zorica je bila iznemogla zbog bolesti, pa smo morali da prekinemo. U međuvremenu su došli Zoran i Vladimir na nasip. Ispostavilo se da Zoran mora da ode u policiju da prijavi nestanak. Zatim je došla i policija i ja sam ostao na nasipu sve dok je trajala potraga. Uveče kada smo došli kući, gledali smo njenu Facebook stranicu. Sutradan
smo opet rano, pre nego što je svanulo, otišli na nasip. Moja supruga, Zoran i ja. Obišli smo dosta mesta. Zoran se zavlačio u šiblje. Silazio je do samog kanala. Tu se i moja supruga ubola na ekser, pa smo se vratili kući. U međuvremenu, pre nego što smo otišli kući, na nasipu smo sreli momka koji je vozio kvad, pa smo ga zamolili da malo obiđe teren i sa njim razmenili brojeve telefona. Ne sjećam se tačnog redosleda kada smo šta obilazili. Bilo je pre 3,5 godine, a i bili smo pod jakim stresom. Kasnije opet je Jelenina majka Zorica došla na nasip i zvala Zorana da dođe opet tamo. Tamo je bila policija. Jedan policajac je prišao Zoranu i rekao da pođe sa njim u 29. novembar. Meni je rekao da vozim Jeleninu majku i moju suprugu i da ih pratim. Prvo je odveden Zoran na ispitivanje, pa onda su i mene ispitivali. Tek na kraju dana, tog 3. aprila, kada su završena ispitivanja, rečeno mi je da je Jelena mrtva, ispričao je Miloš. I on je naveo da su ga maltretirali u policiji. Rekao je da je to bilo psihičko maltretiranje, te da je bilo pretnji, batinama, unošenja u lice. Naveo je i da je 2 puta poligrafski testiran. Kasnije, dok je trajala istraga, vađeni smo iz kreveta više puta, iako su nas kao privodili u svojstvu svedoka. Maltretirali su nas i zadržavali dugo, satima u policiji. Kazao je, ističući da je na nasip 2. aprila otišao sivim jugom, te da je taj auto veštačen jednom, dok je Zoranov Mercedes veštačen 3 puta. Dodao je i da je bio u dobrim odnosima sa Jelenom, kao i da je ona bila u treningu. Često je trčala i to na nasipu ili na Labudovom jezeru, oko terena BSK. I to je bila izjava Miloša Marjanovića, koga danas obrađujemo na vaš zahtev, zato što ste to tražili. Miloš Marjanović je, prema mojim nekim saznanjima, rođen 1993. godine u oktobru i radi se o mladom čoveku koji je tada imao otprilike 23 godine, koji je, onako kako sam kaže, bio u dobrim odnosima sa pokojnom Jelenom Marjanović. Kako je naveo, i njegova devojka tadašnja je bila u dobrim odnosima sa Jecom i kaže da je Jelena bila u treningu, da je bila devojka koja je držala do sebe i nikada ne bi dozvolila da bude iznenađena od strane nekog i da bi u toj situaciji sigurno pružila otpor. Nemoguće je jak čovjek da tako, pazi, da ne vikne. Je ona slaba, ona vežba, ona je jaka. Ona je žilava ovako, ona je drčna, znaš, ono malo, znaš, i jaka je, znači nije ona eksplozivna je, nije od tih osoba, znaš, da je tunjava. To meni... Moralo je ili da je stara, tu Miloš misli da je Maramica radila... Da su one svestili? Da, jedino tako. Znači, radi se o mladom čoveku koji je, kao i svi članovi porodice Marjanović, dosta privržen ovoj porodici. Takođe se bavi muzikom, radi kao DJ, dosta je onako savremen čovek i za razliku od Zorana Marjanovića koji se bavi narodnom muzikom, on se bavi nekom drugom vrstom muzike. I to je gothic metal. Njegov uzor je bend koji se zove Nightwish. Inače, Miloš ima bend koji se zove Centurion. A šta je u stvari Centurion? Centurion je oficir rimske vojske, govorim o starim Rimljanima, i otprilike odgovarao je u činu kapetana, kako bi to nekada ljudi rekli stotnik. Centurion je komandir čete od 100 vojnika. I ovaj naziv nema nikakve veze sa satanizmom. Doduše, na YouTube-u su se pojavljivali razni snimci na kojima se pojavljuje Miloš Marjanović na tim svojim nastupima, kako je našminkan i kako onako deluje arogantno. I iz tih nastupa i te šminke neki su došli do zaključka da je on u stvari pristalica nekog satanističkog kulta, što u stvari nije tačno.
Ja lično nisam ubeđen da Miloš Marjanović ima bilo kakve veze sa satanizmom. To je sasvim druga priča i vrlo ozbiljnija priča od njegove. Na kraju krajeva ja ne verujem da bi Milica, njegova devojka, koja je inače iz poštene porodice i ona je časna i poštena devojka, imala bilo kakve veze sa nekim ko je satanista. Inače, Miloš Marjanović je od strane socijalne službe određen za staratelja Jane Marjanović. I ja verujem da on taj povereni mu zadatak obavlja sasvim časno i pošteno. Jer da nije tako, već bi nešto procurilo u javnosti. Svi članovi ove porodice su pod budnim okom i novinara i javnosti. Doduše, pojavilo se da je neki Alimpije Gregor pisao nekoj maloletnici neke bludne poruke, ali ja ne verujem da je to bio u pitanju Miloš Marjanović, kako se tvrdilo. Na kraju krajeva svako može da stavi lažnu sliku i da napravi lažni profil. Ima puno lažnih profila sa kojima se i ja srećem. I naravno, pedofili uglavnom koriste tuđe fotografije kada prave lažne profile da bi se što teže ušlo u njihov identitet. Izjava koju je Miloš dao pred sudom apsolutno se poklapa sa baznim stanicama i ja ne bih ništa više ovde dodao u vezi ovog mladića, osim što kuma Vera tvrdi da ona njega nije videla, a on tvrdi da je sve njih video kada je ušao u kuću, dok se kuma Vera njega ne sjeća, kao ni vaspitačice. Ako vi nešto primetite da se ne slaže u ovim njegovim izjavama, molim vas napišite u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.